Dobro veče, dobro mi došli. Dobro veče. Evo imamo dva iscelitelja zajedno sa Dašom. Daša pita šta ću ja ovde u ovoj emisiji. Ja kažem pa tebi i meni, Dašo, vidiš da smo na izdisaju. A nekada, trebala sam da ponesem ono, ima predno 20 godina, Daša, ja smo bili reklamirali čokoladu, pa smo jeli on sa jednom. A jao, jeste, jeste. Se sećaš, ono je bilo divno. Zvali su nas iz Blica. Pa vidio sam skoro tu sliku, pošto sam prilistavao. Kao jedem ogromnu čokoladu, on sa jednom kraja, s drugi. Pa u vezi ove, te neke monografije koje sam ja pričao, koje sad se upravo završava sad, o nama, što je neke grupe legende, pa sam morao da pretražim cijelu arhivu. Stavi to što kladamo. I onda sam našao tu sliku i baš sam se nasmao. Slika je baš jako da zimu tu. Dobro je, kao sam do kraja. Zato sam se sjetio, sam vidio. Viš, od kad smo mi povezani? Ih, aj. Božim silama. Evo, ovaj zmaj, stavila sam te, drži me malo za ruku, molim te. Naravno. Da mi preneseš malo bio energije. Voditeljkama volim da držim ruku. A voditeljima ne voliš. Pa, samo nemojte pričati da smo ni izdisaju. Čovjek što je stariji treba da bude zdraviji. A ne bolesniji. Pa nisam jedno, to mi se obukvala, ajde, molim te. Da vomet, ne želim da... Ovdje imam 35 godine još uvek, tu i ovdje, to ne bi. Znači, koliko god imate dete u sebi, čuvajte to, molim vas. Eh, ajmo dalje. Pitaj me slobodno šta god. Kod mene, da ovaj centu pitam. Pa evo, htjela sam prvo da mi ispričaš ti, pošto te ishvalio skoro moj maser mladen, čuveni. Hvala lepo. Rekao je da si ti najbolji, stvarno rekao on je the best. I stvarno je najbolji. Ja kažem, ma šta najbolji radi samo dva minuta i to mu završeno. Pa kaže, te dva minuta su ključne. Što kraće, to bolje. Eto. Što brže, to bolje. Jer danas, ono što sam ja pričao već danas jesi, davno sutra, na emisijama kiropraksa, pa treba da se radi brzo, pa onda se ljudi pobune kako to uzmeš novac za 5 minuta, 10 minuta. Pa u tome jeste stvar. Znači, kiropraksa je nekad bila u rangu hirurgije. Sve ono što radi hiropraktičar s polja, hirurgija radi unutra. I nema što ste zlobove, da. Da bom. E, što bi značilo, ako dođe jedan, recimo, vrhunski hirurg, neću da mu pominjem ime, svi ga znamo, naravno, tu je danas i docent i predavač i slično, molim te, popravi mi malo ramena, vrat, stojim iznad pacijenta onoliko dugo. Ja kažem, da, ali tebi želudac nije na mestu. Pa kako to? Ja kažem, sad ćemo to lepo da vratimo na svoje mesto, jer znamo šta želudac zna da uradi. Kakve obstrukcije može da napravi. Možete da imate i srčani infarkt, a ne znate da imate u stvari želudačni infarkt. Jer je isto stanje, isto su bolovi i trnjenje u jedno ili obe ruke, između lopatice i tako dalje. Pa tog nekako premeste na koronarno, pa onda malo infuzije i tako dalje. Ako počne to redovno da se dešava, a ne znamo da je želudac, već počinjete da pijete tablete protiv angine pectoris. Znači, počinjete da lečite srce, iako to nema veze s tim. No, dobro. Vratimo čiki hirurgu želudac na svoje mesto i on me gleda onako od ozdo. Kaže, čovječ, ja zbog ovoga otvoram stomak. Shvatate? Znači, hirurgija i hiropraksa su negde jako, jako slični. E, pošto se hiropraksa vuču nazad već nekih 4000 godina, odmah su je prihvatili ajurveda ili ti indijska medicina i, naravno, kineska tradicionalna medicina. Čitajući raznu literaturu od Japana, Kine i zemalja koje su u istočnom bloku, došao sam do knjige koje su veoma interesantne. A zašto? Zato što tu se pominje sve ono što je Srbija nekad bila i koliko se Srbija protezala nekad. Knjiga se zove Boginje Žitkove. To su boginje koje su, boginje su uvek bile one koje su bili iscelitelji. I uvek su žene te koje su iscelitelji. Zbog tih žena se napravilo da crkva uništava sve to i ispaljuje i tako dalje i tako dalje. Zato što su bile vrlo umne i vrlo učene i radile su sve ono što je za opšte dobro. Ljudi koji ih okružuju i koji im se požale. Dakle, boginje Žitkove su bile na prvom mestu i kiropraktičarki. A zašto? Zato što puno ima sveta koji su prosto su negde raštimovani. Prosto čovek osjeća, kad bi mi samo malo nešto krcnulo, bilo bi mi lakše. E, one su vežbale na taj način što im se donese sa, šta znam, kosti koje su već od pamtiveka, pa im se istresu na njihov ispred kuće na plac, pa im se zavežu oči i oni da sastave taj
taj skelet. Znači, poznavale su ljudsko telo toliko da mi mogao najsavremeniji anatom da im pozaviti. Kako je krenula doba komunizma? Znači, kako se završio rat? Kako je krenula... Neći se do Tita da počne. Ajde, malo pitaj ove ljude, pa ćemo da nastavim. Da, što je vrlo interesantno. Pa mene to interesuje. Jer kako ste pojavio Rockefeller i napravio ovu mainstream modernu medicinu koja vas večito vuče diagnostički bolesnima, jer onoliko puta mi zna čovjek, sretali smo se u emisijama raznoraznim i kod tebe i tako dalje, ja kažem, dijagnoza je daleko od uzroka. Znači, lečiš dijagnozu ceo život. A u tome jeste point, jer to novac. Hiropraksa kao takva je jeftin lek. Svatate? Znači, od hiroprakse ti ne možeš zaradu nikakvu. Kao i kopriva. Koji sad zabranjuju se. Naravno. I šta? Kad krenulo doba komunizma, daj sve ono što je alternativno, u stvari to nije alternativno. Alternativno je ovo što nas okružuje. Ja ne kažem da je medicina sva loša. Bože, sačuvaj. Da vam posla. Ali ono što smo imali, što kaže doktor Račić, pa mi imamo našu medicinu u manastiru Ravanica. A ja znam za manastir Ravanica i održavao sam monahinje manastira Ravanice, kao sve monahinje koje su na ovoj teritoriji i tako dalje. I znam da stvarno tamo postoji apoteka koja je od tamo Nemanjića, Svetog Save, na ovamo je sve autentično. Ima jedan deo u drugim manastirima po Srbiji, ali ono je apoteka u pravom smislu zadržana te reči. Dakle, boginje Žitkove su napravljene u doba komunizma ludacima. Vršili su eksperimente na njima od novih tehnologija koje su u medicini počele da se rade, da bi došli do lobotomije, da ih naprave ludima i tako su ih i ubijali. Pa i vreme inkvizicije isto. A? Spaljivanje. A? Onda su počeli da upoređuju, jer navodno, kako komunizam kaže, to je privatno i one su zaradile mnogo para. Pa vidite sad. Onda su išli po kućama tih jadnih žena koje su ubijali. Videli su da je nameštaj starodrevni, drveni stolčić, drvene stolice, pod je kameni ili zemljani, na tavanu onoliko bilja koje se suše, da kinte imali nisu, a zdravog naroda oko sebe koliko hoćete. Pa su onda našli spise po čoveku u ženi koji je bio bolestan od i na koji način je lečen. Pa su onda uporedili te spise sa spisima zvanične medicine, to je sve dokumentovano, znači po suđenjima, jer im je suđeno, da su ono što su radile one, apsolutno nijedne greške u lečenju bilo ni. Eto, to vam je za sad, za početak. Aj malo sad ovi ljudi. A pošto je poenta da što više ljudi bude bolesni, što više bolesnih bolje, onda jednostavno to se ne uklapa tu priča. Znate kako, ja kad pričam ovako, izvini, molim te, samo još jedna konstatacija. Ja ovako kad pričam, kad su tu sad lekari koje ja poštujem, naravno, poštujem njihov rad i poštujem njihove godine ulaganja u sebi, u zdravstvu i tako dalje, ali kad ispričam ja svoju priču i moje viđenje, moj odnos prema pacijentu i uopšte životu. Ja pričam o životu, nikad ne pričam o bolestima. Znači, pričam o zdravlju. Da ne bi došlo do tih bolesti. Kad se završi emisija, sa mnom neće da se konfrontiraju, jer kad se ugase ovako svetlo, kao sad kod tebe, da se ugase, onda je prst ispred mene ovako i kažu, znaš li ti da nijedan pacijent ne sme da bude izlečen? Znaš li ti koliko je para uloženo u posledicu? Normalno. Jel shvatate, ljudi? E, o tome i jeste poenta. Jer ako me pitaju kakva je razlika između nas i vas, pa ja sam im uvijek rekao ogromna. Ne možete da se merite. A zašto? Zato što ste vi dijagnostičari. Dijagnoza je uvijek daleko od uzroka, a ja sam logičar. Tražim uzrok koji je problematičan da ga rešimo. Eto toliko. Eto, ajde malo sad tamo. Ajde malo sad baš. Idemo sada. Aj malo. Može. Suočimo dve strane. Ubaci malo muzike, malo spotova i tako, lepa atmosfera. O muzici možemo da pričamo, jer isti smo fela. Daši, dajte malo i meni ovako preko stola bio energije. Ajde, meni treba. Cirkularne terapije. Dovoljno da ti kažemo da te volimo. Hvala ti, meni to puno znači. Od ljubavi je sve. Da. Jel' tako? Pa Bog je ljubav. Pa ćemo da odvojimo. Odvojit ćemo osjećanja. Odvojit ćemo
sve ono što nosimo u sebi i ljubav, to nije isto. Jel' shvatate? Znači, osjećanja, to je nešto emocija, dobro, to je nešto jedno, a ljubav je nešto drugo. A vi se trudite da budete u dobroj veri ka toj ljubavi i onda će da bude apsolutno i zdravlja, i ljubavi, i napretka, i svega onoga što je čovjek rođen u svetlosti, živi u svetlosti i završava u svetlosti. Tako je. Danas je obrnuto. Danas agenda ide, rođen si u tami, živiš u tami i završit ćeš tam. Svatate, ljudi? Svatate, ne odavljate. Samo još jedna činjenica, izvinjam se, molim vas. Ajde, ajde. A, sve ovo do sad, mnogo sam istraživao, mnogo čitao, mnogo sam visio na internetu, sve u principu prevara. I mnogo sam pametan. Da bome. I kažu, narod je počeo da shvata u svetu, znači na planeti, jer sam obišao onoliko, bio sam i sa guruima i sa isceliteljima raznoraznih kategorija i tako dalje. Svi ima, oni imaju, svi su u pravu jer imaju istu veru. Jer razumete? Zajednički imenitelj. Tako je, i imamo zajedničkog Boga. Znači, a Bog je i muško i žensko. E sad, ženski Bog je računa i misli na jednu stranu, žensku, Bog muški misli na mušku stranu, zato se nekako konfrontiramo muško-žensko, ali u principu imamo istog stvoritelja. Razumete? E, kažu ovako, ljudi su počeli da idu bosi i da decu teraju da idu bosi. Ja sam bos 24 sata, 12 mjeseci u godini. Dodira sa zemljom, tako da. Schumannova rezonansa, 783. Namagnetizanje kako treba da imamo. E, odatle, a dole su svi organi koji imamo u nama. Masiranje tih organa, magnet koji imamo od zemlje i mi samim tim što hodamo bosi aktiviramo sve naše akupresurne tačke. Ali ili svesno uvodimo gumene stvari da kao iz autora... I juče čitam podatak, vrhunski neki naučnik iz Amerike se sad pojavljuje i kaže svi ljudi treba da nose cipele. Pa to gumene pogodno. Čak i na plaži. Da. Šta vam to govori? Sve ide onako da se odvojimo od toga, da se nam ne treba da ide. Normalno. Da bom. Ej, drugo nosimo kasine bez čarapice. A čarape ne nosim i sa oproštenjem gaće ne nosim, tako da... tako da sam pošteđen toga. Što nama preporučuješ? Naravno. Ja se smeškao, mislim da je pogrešno neskota, što sam sve to čitao isto, sve to znam, mislim, tako da... Eto, uglavnom, ne sve, ali veliki deo. Vidiš da se srodne duše. Da, da, mnogo toga i mislim... Pa, Daša i kolega muzičar, tako da... Vrlo slično razmišljam. Da bom. To je to, mislim. Tako da... To moje osmehivanje znači podržavanje svega toga. Da bom. Da ne bi dva put duplirali. Samo treba se primenjuje, ništa drugo. Pa jeste, a to je najteže, mislim, mi smo znači, neko sad vremenu kad smo jednostavno kodirani, da drugčije jednostavno da, i ti. Ali... Ako to primenjuješ striktno, onda imaš jednu opasnost, rizik da budeš izopšten iz okoline. Da. Jer ti si onda čudak, ti si ludak. Što? Ti si onda neko... furaš, ti živiš tvoj život, niko ali ti to ne može ako, ništa. Ako si na tom i ovo svesti da ti to ne smeta ništa. Ja sam imao svoj priliku... život kao Tom Sawyer, mislim, opustinjak ili kao Robinson Crusoe i mene baš briga i to može. A ako si upućen da budeš u jednoj zajednici i primećuješ to sa strane da te ljudi gledaju onako malo, da počinje malo da se to nagođavaš, ostupaš od te nekih stvari. Što te brige da što za to, mislim, ti gledaš svoj život. Pa jesu. Dobro, mislim, ne moraš, nisu svi jaki. Mislim, razumeš, moraš da gledaš svoj život i svoj pravac. Naprimjer, ja sam nedavno bio u Jerusalimu, baš onda kad je pukla bomba, kad se zaratilo, znači bio sam sedmog. Baš si tad bio? Da, da, baš sam otišao tad prvog, a sedmog se zaratilo i mi smo sad bili tamo i sad bila je to grupa onako. Veća, pošto su bili neki iz Pančeva, grupa sveštenika i Mirjana i iz Šapca. Ja sam pripadao Šabačkoj, tamo eparhiji, pošto sam ja inače rođen u Šapcu. Tako da, i onda smo se udijelili nas 50, išli smo u Jerusalim i sedmi dan rat. Na ulici mi jedini u autobusu, nema nigde žive duše, vidi. I šta se dešava, ono vidiš rakete lete kao rat počeo. To mi sad uprostio, to sve. Mi još jedan dan smo bili tu. I između ostalog i na aerodromu onda je bila frka, žurka, kao ćemo stići kući i tako dalje. I stvarno smo sretno doputovali, ali nije bilo sve jedno sa onim njihovim zastojima, zaustavljanje su kontrole i ti punktovi gde su nas baš praktično istresali ono, da bi videli da li ne nosimo neko oružje, da ne švercujemo. Znaš, mislim, svakako, dobar, to je za rad normalno. Ali nije bilo sve jedno u dva sata noću kad te zaustave onako kompletno maskirani i tako dalje. Ali sam hteo da ispričam jednu stvar vezanu za taj Jerusalim, znači kad sam otišao tamo. Imao sam ranac kao i svi. Idemo po cijel dan, od ujutru do uveče idemo, obilazimo znamenita mesta.
Znači, mm-hmm. na Hristov grob, između ostalog, što je i najvažnije, Presvetu Bogorodicu. Onda smo išli tamo gde je naš Sveti Sava isto bio, u Svetog Save osvećenog, gde je dobio ovaj, ikonu i štap, nešto je pripadao 800 godina mm-hmm. pre toga Svetom Savi osvećenog, koji je 800 godina pre znao da će se ovaj pojaviti posle 800 godina. Razumeš? Sad je to ta neka enigma koju ja ovaj, jako nosim u srcu ovaj, dobro. I sad kad dođeš u taj manastir, to je tamo u pustinji, žene ne mogu da uđu. Samo muškarci, kao na Svetoj Gori. Mi ulazimo unutra, muškarci se obavimo, vidimo tamo ovaj, gde je pokroj i tako dalje, mošti, Svetog Save osvećenog. Izlazimo napolje, posle jedno pola sata popili smo i kaficu sa monasima i pričali, i pitali šta nas interesuje, slikali. Izlazimo napolje, kad žene stoje i gledaju, kaže ona. Gledaju nas, kaže, pa vi niste istih što ste ušli. Kaže, fizionomija nas, lica, svi koji smo bili muškarci, se promenula u tom tih pola sata. Kaže, vi zračite drugačije, vi niste isti ljudi ko što ste ušli. Kao, kako je to moguće, imate nešto nam date? Što ste uzeli? Ako jeste, uzeli smo ikonice, šta ja znam, te detalje. Ali to što smo ušli i taj sklop energetski koji nas je pljusnuo u tom momentu, mislim, to je bilo na tom mestu, pošto ja isto ovaj, pretpostavljam da se tu, kad ja ovako sumiram, što kaže veliki zmaj, ovaj mali zmaj, kaže da, ovaj, šalim se malo, kaže da ovaj, svakodnevno se taj monah što je bio tu i svetac, tako dalje, što je postao, on se svakodnevno molio, tako. I svaki dan je kroz njegov organizam, kroz njegovo telo, kroz njegove tetive, kroz njegovu krv da, da. I kosti i uopšte fizionomiju, išla ta molitva koja nosi sa sobom određenu frekvenciju, je li tako? I on je to upio dok je bio živ. Sad te mošti postoji dalje, oni dalje zrače. Sa tom istom, verovatno, istom vibracijom, istom frekvencijom. Da li je zapravo cela, tako kažeš, cirkularna terapija, vibrio energije u prevodu, i uopšte hiropraktika, ajde, da li je sve zasnovano negde na molitvi? Ja ću da vam objasnim samo jednu stvar što se mene tiče, kako ja razmišljam, pa posle može Daša da, Zmaj. Znači, ja sam čitajući jednu vrlo interesantnu knjigu, što sam počeo da praktikujem i kad sam otišao u taj Jerusalim, pa sam u ruksagu nosio urme, banane i tako dalje, voće, gde kaže... Kol hemičar. Gde kaže da je voće ovaj primarni, nešto primarno što treba čovjek da koristi, pa na drugom mjestu je povrće, pa treća stvar začini arome i divlja hrana. Da pojasnimo, divlja hrana spada med, aloja vera i tako dalje, kopriva, šipak i tako dalje, sve što se nalazi u prirodi, posebno divlja borovnica. Tako se i zove na mala sitna divlja borovnica. To sam nosio sa sobom. Počeo sam to da koristim. Odlično za visok šećer. I nalazim u jednoj knjizi vrlo interesantno, gde je opisano do detalja šta radi štitasta žlezda i da nauka praktično shvata da T3 i T4 je hormon koji donosi balans u metabolizmu svake ćelije u organizmu. Što kaže da nije praktično tačno. Kaže čovjek da nije praktično tačno, zato što tu postoje i ostali TSH, TRH hormon, koji daju okidaš da bi se ova dva proizvodila u štitastoj žlezdi. Ali isto tako kaže, što sam, to je mene povezalo s mojom naukom i tehnikom rada, da postoje još neki hormoni koji baš bukvalno još nisu otkriveni, ali to su T5, R5 i R6, koji imaju isključivo funkciju da povezuju svaki organ i svaki deo tela, znači organ i svaku žlezdu sa jednom vibracijom. Znači, te R5 i R6 imaju jednu vibraciju preko koje komuniciraju sa organima da li im nešto fali, da li su zatrovani, da li funkcionišu dobro. I sa svakom žlezdom, znači preko vibracione sposobnosti, funkcioniše u našoj štitnoj žlezdi, vašoj, mojoj. Imaju tu funkciju. Znači, to kad pogledaš ovako sa tog aspekta, znači ta vibracija daje povratnu informaciju štitastoj žlezdi, šta će dalje da se dešava u organizmu, kako će da se bori protiv patogena, da li će da aktivira nadbubrežnu žlezdu i sve ostale elemente koje dolaze poslije toga. Znači, ja sam onda rekao, pa da, vidi, ja radim ovaj cirkulatornu terapiju vezano za svaki deo tela, za svaki organ. Znači, u momentu kad provociram oko, kad ima glaukom, na primjer, u oku, privlačim cirkulatornom terapijom, privlačim krv u tom delu tela, praktično se tu se odigrava i
privlačenje krvi, a i ta vibracija za koju mi ne vidimo, koja dolazi do tog dela tela i spoznaje štitna žlezda da tu ima problem koji mi kasnije, koji treba da se reši unutar samog organizma. Jedno sam to povezao tu knjigu sa mojim poslom. Praktično da ja nešto Faktički radim. Faktički je sve rekao ovo što smo na početku Tako rekli. Tako je, da. Jel sad? Jer mi nismo fizičko telo. Mi smo fizičko telo zato što se vidimo, jel? Jasno, da. Mi smo sve osim fizičkog tela. Znači sve ove što on priča, o vibraciji, o elektricitetu koji nosimo, o emociji koju imamo, o auri koju mogu da vide malo više prosvetljeni ili slično, ili ti prosto postoji na ovom terenu koju gospođu koju treba da zoveš. Čita auru čoveče toliko dobro i toliko informacija možeš da dobiješ od toga. Juče je konkretno bila kod mene, ja sam oduševljen. Da. Jer te pročita apsolutno na svim nivoima. Pa staviš ruku na aparat, izađe ti tvoja energija i svi parametri kakva si. I onda dobiješ savjet apsolutno šta ti kao osoba sa takvom bojom aure treba da radiš, da činiš slično. Ali upravo ono što priča Vlada, sve ovim što sam ja uveo fizički, on rekao proširio. Tako. Znači, ajde da idemo ovako. Mi imamo jedan mozak, mislim, ko ima. Pa onda imamo drugi mozak, fasciju. Jasno. Fascije su nešto što nas drži, znači drži nam muskulaturu, drži nam kosti, drži nam unutrašnje organe. Kad pitaš nekog, šta drži unutrašnje organe? Pa tu nema mišića, je li tako? Ima dubinskih mišića, trbušnog zida i lednjih mišića, a šta između? Organi. Šta drži organe? Fascije. Fasciju kad presečeš pile ovako pa otvoriš, pa ono vodnjikavo, paučinasto, belo, to su fascije. To je naš mozak. Šta se dešava u fascijama? Fascije su mozak koji kaže ovako, desilo mi se nešto ružno u životu dok sam bio dete. Zaključa se bol negde u nekom delu tela. I taj bol proradi kad ti proradi sećanje ili neka situacija u životu koja te podseti na tako nešto. Pa kako izvući taj bol iz tela? To je apsolutno uradio John Burns, Kanađanin, koji je počeo fascijama da leči apsolutno sve probleme koje čovjek može da ima. To je fenomenalna tehnika i zasniva se na apsolutno sve ono što je bolno ili dodir sam po sebi. Znači, nema dodir sam po sebi da apliciram nešto. Ne, to je sve, evo ovako. Prosto ne osjećaš moju ruku i ne osjećaš moju ruku. A ti slušaš fascija šta radi. Koja može da ide ovako, pa da ide ovako, pa da ide ovako i da te vodi do bola. Ispričat ću jednu situaciju, jer ovo mora da se zna, neću pomenuti ime, a da se zna o čemu se radi. Bila je gospođa koja je dolazila tu par puta na tretman, vrlo imućna, vrlo elegantna, često je sa nekim svojim vezama i prijateljima u Francuskoj itd. itd. maniri, obrazovanje i sl. Stalno ima neki nepostojeći bol po njoj, koji ona ne može da reši. I sve misli da je to karlični pojas, i sve misli da je to nešto iz kukova, i sve misli da su to nešto prepone, i tako dalje. A konkretno ti moraš da ispitaš o čemu se radi. Znači, od kiroprakse i rada na kiropraksi nema ništa. Znači, moram da upotrebim neku drugu tehniku da bi znao o čemu se radi. Došlo je do jednog momenta da sam rekao, gospođa, vama moram skinem gaći. Bože, sačuvaj, tamo da se skinem, kakvi? Pa nisi ti ginekolog. Da sam ginekolog, video bi o čemu se radi. Pošto nisam ginekolog, mene fascije vode tamo gde treba da vidim nešto. Ako znate i ako ste upoznati sa anatomijom i malo, znate šta je Bartolinijeva žlezda. Bartolinijeva žlezda zatvara vaginalni otvor. I onda pitaš gospođo, izvinite, kakav je vaš seksualni odnos sa partnerom, sa ovolikom žlezdom koja je zatvorila put u vašu vaginu? Pa bolan, naravno. Gospođo, ovo se ginekološki rešava ambulantno. Mislio sam da se više nikad neće pojaviti. Došla je sa flašom viskija, bombonjerom i slično i ona je završila svoj problem. Da. Mnogo emocije... I posluku doktora Vanja Miloševića. Mnogo emocije imamo naročito kod žena. Kod žena ima emocija. Bila je jedna emisija na jednoj od televizija gde je tu bila i žena koja je vrhunski psihijatar
I sad povela se tema o kiropraksiji. Znači, ja ne volim, ne volim grube izraze. Ne volim kad se pomeni kiropraksija da je to nešto grubo, da je to nešto bolno. Da je kostolomci, što kažu. Kostolomci u Srbiji, jer mi sve preokrećemo. Da, da, pa to sam. Umesto da slaviš tog nekog koga imaš, da, ti ga ponižavaš, pocenjuješ i tako dalje i tako dalje. Kad kažemo kod konja, ne kažemo kod pa Mihajla. Sad. Da, bom. I pa iste sad. Sad smo pričali malo, da kažeš, krenulo je naravno od mene, upravo ta emocija koja se javlja kod žena. I ja pogledam gospođu psihijatra i kažem, gospođo, vi imate jako veliki problem između ključnih kosti i sternuma, što znači grudna kost. Upravo je to problem kod žena. Svo zlo, muku, tugu, jad, bes, sve ono negativno što ima, ona strpa tu i bar da izduva, ona ne, nego to isto guta. I to se sve više i više slaže. A kako da izduva, recimo? Tehnika rada na takvom jednom mislim problemu je... Mislim da prenesem kući odmah to. Takva jedna tehnika je obično da ne oseti da sam stavio ruku na njen sternum ili ti između klavikula i ovamo prema sedmom vratom pršljenu dlan, isto tako. U tom trenutku kad se razbiju proteini, kad već kreću fascije da rade, znači to je kolagen. Razbija se kolagen, što znači protein, dozvoljava fascijama da ti njima manipulišeš. A gdje, pokaži na mene, gdje staviš? Da vidi, evo ruka jedna ovde, znači ovo je sedmi vratni pršljen, i jedna ruka ovde. I onda kontrolišeš i jednu stranu pozadi i ovu stranu napred, da se taj problem reši. U tom trenutku svaka žena će početi da plače. I da otpušta. A kako kontrolišeš to, mislim? Čisto mislim, meni je jako interesantna priča. Fascije rade svoju priču. Znači, ja sam bio na nekih 3-4 stepena, sam završio, mislim da sam možda jedini koji to ima, jer to je fenomenalan dodatak na ono što imate. Ovakvih žena je bilo nekih za 30 godina, recimo 3 ili 4, koje su na ovaj način izbacile iz sebe svu tu muku i taj jad. To može da traje i po nekih 20 minuta, čak i pola sata, da kroz suze i plač to istaraju napolje. Ima recimo situacija gde je zaključano neko bolno stanje, neko bolna emocija u listu recimo. List je treći mozak. To treba da znamo. Znači u listu je zaključano nešto i ti sad traži gde je ono i fascije te vode i dođeš do lista. Sa aspekta hiropraktike, da, tako. Da dođeš do lista i recimo ta neka, a obično je žena, podigne su sveću na stolu. Mlati nogama, ovamo te psuje, nije svesno uopšte šta radi. E sad, to je u svetu vrlo cenjeno i pozitivno o tome imaju mišljenje. Naši lekari su stvorili priču da je to isterivanje đavola. To je prva asocijacija. Jel shvatno? Pa to je prva asocijacija. Čovek može u tom trenutku kad se isteruje nešto zaključano, a zaključano je, hoće s tobom da se bije. Hoće s tobom da se rve na stolu. Hoće da padne sa stola, ne daš mu da padne. Hoće da se smeje da i sve ono što je oko vas je toliko zaradno da i vi počinjete sa njim da se smete. Znači, taj neko ko mlati nogama to gore... To ti se desilo kod tebe na praksi? Da, bome. Kad rade nogama gore i držnedaj i kad osjetite da je stabilizacija blizu, tog nekog ili tu neku ženu smotate u fetusni položaj i ostavite minut dva. Problem je rešen. Jer fetusni položaj je upravo taj koji smiruje apsolutno situaciju i uopšte nije svesna svih onih pokreta šta je radila. A sve to, opet, svo ovo vreme što nisam bio na TV-u, volao sam da čitam švedske kriminalne romane, jer sam našao jednog pisca koji je fenomenalan. A šta opisuje? Opisuje nestanke dece, kao što se s nama sad dešava ovde. Opisuje rad na psihologiji, najviše. Strahovi su i u tome. I opisuje rad na hipnoterapiji. Hipnoterapija kao dokazni materijal ne može da se upotrebi na sudu, ali kroz hipnoterapiju i ono što on doživi sa pacijentom su fantastični doživljaji. Jer fantastičan doživljaj je, ona je ovako fina, krasna, divna, super je lik, dr. Jekyll i Mr. Hyde. Da, možda bude ubica nekim. E sad, tog drugog izvlačimo napolje. Ovaj prvi mu ne da. Konfrontacija je strašna.
I naiđem podatak da ih je bilo 8. 8 ima ličnosti skrivenih u njoj. Pazite, isterati svih 8 koji se strašno bune jedan protiv drugog da dobijemo jednu pravu nju. Fenomenalno. E, znači, na osnovu svega toga, onda stičete zaključke, pa ja sam taj koji treba da ima veru. Sve je u nama. Da. Sve je u nama. Izvini, ti pitam nešto. Ajde. Da li ti meni možda istaraš migrenu? To mogu ja. Mogu, što ne mogu. To ste obećavali, ste odavno. To ćemo da se... Pa, znaš kako? Ajde, to ćemo se dogovoriti. Samo trenutak. Pošto samo do trenutak. Sad niko nije mogu 20 trenutak. Godina. Samo trenutak. Evo, čovek, obećanje javno, ja ću... Čovek, da, ovako, evo. Ne znam šta uraditi. Počinje, kad ima zdravstveni problem, on počinje da luta. I počinje da traga. Ali, traga fizički. On je dobar, idem tamo. Nije zadovoljio priču. Ja ti pričam za mene sad, daj nemoj tamo, si njega. Nije završio priču. Ovaj je ovde, nije završio priču. Ona je onda, nije završio priču. To vam isto kao u hiropraktici. Ajde. Teški su ispadi prolapsa, protruzija, tako dalje, tako dalje. I sad, vi očekujete, kad se pojavi taj nekog gde bi vi otišli, očekujete mađioničarske veštine tog nekog da će vam rešiti problem ovako. Ne očekujemo polako. Neće. A zašto neće? Zato što je naš sklop muskulature, tetiva, nerava, svih onih vaskularnosti koje imamo, srce koje imamo, organe kakve nosimo, je, brate, komplikovana stvar. I što moj Japanac, kod koga sam ja studirao, kaže, boluješ godinu dana, pa lečiš dve. Ne može to tek tako. Jel shvatate? A pogotovo ne. Ako si pun hemije, ako si zatrovan onoliko, svi, znači... A svi smo. Normalno. Pazite, creva su još jedan od mozga. Jel me razumete? Znači, creva reaguju onako kako bi trebalo da oni funkcionišu. Čovek što je stariji, treba manje da jede, više da pije tečnosti. I onda će se osjećati dobro, jer će se creva očistiti, debelo creva će se očistiti i tako dalje. A onda ta ista vaskularnost mi imamo u srcu. Evo, jedno ide na dole, jedno ide na gore, jel tako? Pa onda dođemo do listova. Opet mozak. Kako ta funkcioniše, ta vaskularnost? Nešto što tera krv od ozgo na gore, hrani ćelije i tako dalje, i nešto što silazi dole da puni krv. E, šta ćemo sad? Oni što stoje dugo, oni što sede dugo. Umaraju listove, pa savjetuje lekar, podignite malo noge posle posla ili slično. Ali čekaj, sve si, jesi ti pitao konkretno, razumeš? Da, okej, okay, doći ćemo do toga. Previše ideš opširno, možda se pratim. Samo sam teo da kažem, došao sam do momenta... Misliš, to mene briga, razumeš što ti pričaš? Ne, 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 ovo je jako važno. Došli smo do momenta... Ali ja ne kapiram, šta? Do momenta, do momenta, kad se stvara... Skrati, Jasmini... Okej, okej, kad se stvaraju vene na nogama... A ne smaraju... To je znači poremećaj u toj cirkulaciji od ozgo na dola. Ta spoljna, vidljiva vene, koje nisu toliko opasne koliko su opasne one unutra. No. Da se razumemo. Pa onda kažu, a kako onaj bob što stoji kraljičini, ona garda, oni stoje satima nepomični. Oni su naučeni da rade mikropokrete u listu. E tako smo i mi naučeni da radimo onoliko pokreta u glavi svojim mislima. Odgovore ne daš kao političar. Jer kaže ovako, Vadim Zeland kaže, zavoli svoju bolest. E, kad zavoliš svoju bolest, onda ćeš da pronikneš u tajne te bolesti i zašto, i onda ćeš shvatiti da si ti jedna izlečena žena. Uz pomoć, naravno, da li je on, da li je ja, da li je neko treći, i treba će jako malo. Ali promeniti sklopku, promeniti mišljenje, promeniti te agende koje smo zatrpani sve ove godine. Dobro. E, to je nešto. Ja sam imao slučaj, zadnji period, ovo je baš pitanje, sam gostujući na jednoj televiziji, baš namerno sam isto upravo jedna žena što je bila na terapiji pre 6 godina. Znači 6 godina je bilo i sad rekao, pa zašto ćemo pozvati nju? Pa zato što hoćemo da pokažemo za 6 godina šta se sve dešavalo, da li se vratilo ono stanje primarno što je došla, a koji je proces bio oporavka, da kažemo ne izlečenja, a da kažemo oporavka,
zato što je dolazila 6 mjeseci na terapiju. Znači, priča Jasmina, kaže, glavobolja, migrena, okej. Okay. Ona je imala to, još plus toga, još 2-3 stvari. Ali je bilo potrebno 6 mjeseci da se to stabilizuje. Što je, kaže, mjesec je bolestan, 2 treba da se izleči. 6 mjeseci dobrog rada, ali ne svaki dan, nego 5 dana u toku mjeseca. Da organizam pričešaš, da pokažeš mozgu tačke koje su bitne. 6 mjeseci smo radili palpitacije srčane, radili smo ovaj vertigo, znači vrtoglavicu, problema sa spavanjem, očigledno. Sve to imamo. Tačno. Sve što. I sada kaže koliko je potrebno. Ja kažem, vidite ovu ženu, doveo se me ponovo u emisiju da ona kaže kako je posle 6 godina. Kaže, sada posle 6 godina idem 10 kilometara peške svaki dan. Sjajno. A ja kažem, vidi, što je uspjeh? Napraviš ženu sada za 6 mjeseci, ne sada, nego za 6 mjeseci, poslije ti 6 mjeseci, još 5,5 godina je super bez... Ja moj premijer već 30 godina, pa još i nisam napravio ženom. To je. Mislim da je to poenta priča. Naravno. Ali to je poenta. Da je to dobro da napraviš nekog poenta da bude... Poenta je raditi. Mi dobar. Imamo, rekao si malo pre o hormonima koji nas usrećuju i tako jasno, dalje. Da. Pa imate hormone koji su, svaki je zadužen za nešto. Da. Evo, shvatate. Znači, ako treba da budeš, evo recimo idemo od nečega što bi trebao svako da radi. Probudiš se ujutru i zahvališ se naravno što si se probudio, protegneš se u krevetu, napraviš neki par vežbica, izdišeš se dobro, siđeš pred ogledalo, staneš i kažeš, Bože, što ja volim ovog čovjeka ili što ja volim ovog čovjeka. Dobro jutro, Lusko. Onda u toku dana oprostite svima onima koji su ti bar stali na kurio oko i... Uveče se zahvalite na svemu što imate. Pa to sve ima naše molitve. Pazite, sve to će vas povući u druge pozitivne misli koje će te kontrolisati disanjem. Tesla kaže čovjek može u toku dana da ima 12.000 ružnih misli. Kako da ih kontrolišete? Pa disanjem. Bog dao da dišete. Bog dao da imate led. Čovjek treba da se kupa u ledu, a ne u toploj vodi. To da se odmah razumemo. Čovjek kad se leči ili kad je predisponiran za neku bolest, on mora da jede prvo ili da pije sok koji je mnogo ljut, znači ljuta paprika koja je na tržištu, to je jedna kineska koju ja koristim, ehinaceu i beli luk. To je imunitet i izgradnja vašeg komplet vaskularnog sistema da nema smetnje. A kako ćemo recimo u ledu, ledenoj vodi, recimo, ako neko ima problema sa kičmom... E, stani sam, čem, e, sad ću tugaš. Ne smo ledenu vodu u kojoj ne, greška. U ledu nema kostobolja, u ledu nema, jer čim krene život tamo negde od 30. 35. Život vam prelazi u roze. Šta to znači roze? Koksart roze, gonart roze, osteoporoze, sve nešto roze. E, u ledu tih roze nema. Nema srčanih oboljenja, nema vaskularnih problema, nema apsolutno nikakvih formi ka srčanom ili ti moždanom udaru. Prošle godine je rađena... Ako već imaš? Rađena, ako već imaš, to sam već pričao na televizijama, da. Za svaki organ i za svako naše opterećenje koje imamo u sebi i koje nosimo, postoji vežba. Ako ne želite da imate srčani udar ili imate sklonosti ka srčanom udaru, šta je veza? Jake noge, jako srce. Radi, i dan danas ljudi zovu, moraš uraditi postepeno da se sva ona upala mišića koju ćeš doživljavati svakodnevnim vežbanjem, povećavati cifru koju treba da napraviš, da ne dobiješ srčani ili moždani udar, da cirkulacija progura sve ono što je komplikovano bilo u nekim od krvnih sudova, treba da se uradi od 700 do 1000 ponavljanja dnevno. Tada više nema, apsolutno, nikakvih... E sad, ako smo mi uljuljkani u svojim bolestima. Ako smo mi u komforu nekom svom zaključani, pa nam se to neće, e pa to je onda sasvim druga priča. Ti ako želiš da budeš u tom komforu, ti ćeš ostati u tvom komforu i veći ćeš tražiti nešto da izađeš iz tog komfora. A recimo praksi sad. Okay. Recimo čovjek je operisao kičmu, imao teške probleme. Te. Mm-hmm. I dan danas mislim, ne može da nosi ništa teško. I tako što rekao kaže. Uđe u ledenu vodu i kaže, jedan se osim, ne ledenu, nego 25 stepeni, recimo što... A Ronaldo ulazi u minus 160. I ukočen je to, ono kaže, sad sam do kraja... Ne, to ne, to ne. Ovako, ja predlažem, kao što sam pričao i ono pred koronu, u koroni, pričali su doktori, profesori itd., topla voda.
Ja sam rekao, ne gospodo, topla voda, led. A zašto? Zato što vi momentalno telo vaspitavate na drugačiji karakter vašeg života. A šta to znači? Stavi noge u led od 17 do 20 sekundi i prosto igraj. Svako večer. Imunitet momentalno počinje da radi svoju priču. I pi viski sa ledom u isto vreme. Da radi svoju priču. Može tako. Nisam nastavio šta znači led. Naše dete je bilo u pitanju iz Srbije koji ima tumor na mozgu. Lečen je jednom metodom kod lekara, rečen je drugom metodom, operacija nije bila moguća jer je na komplikovanom mjestu i tako dalje i tako dalje. I dečko je od silnih lečenja počeo da gubi vid. Na jedno oko, pa promenjena terapija i na drugo oko. Onda im je neko dojavio da postoji metoda Wim Hof, kupanja u ledu i prevashodno disanja. Kad naučite metodu disanja Wim Hof, vama ne treba hiperbarična komora, nego prosto udišete i izdišete onako dobro, jako da progurate kiseonik koji će doći na najperifernija mesta. To znači duboko. I ishrana će biti apsolutno ispoštovana do najsitnijih. Da, nije nego sve je to tačno što kaže, mislim, potpuno je tačno to što kaže Zmaj, mislim, ali treba stvarno akcenat da se baci. Danas je sredina jako zatrovana i treba se baci akcenat kako i šta i u kojoj količini da se konzumira, se jede. Znači, svakog puta kad neko dođe na terapiju, ima da li ima policistične jajnike, što je česta boljka, ili ima neki drugi problem tog tipa, znači bilo koji. Uglavnom, evo, zadnji put je što je spomenuo jednog hirurga, bio je abdominalni hirurg na terapiji, kaže, Vladimire, imam probleme određene koje ne mogu da savladam. Znači, prvo osnovno pitanje je bilo šta ti, kad ideš na operaciju, Dragiše Mišović, šta ti jedeš? Rekao, jel pekaru? Kaže, da. Pošto ima neku pauzu, rekao, ne poneseš kuvanje na posao, na primjer, voće, povrće, da je nešto skuvano, da nije toliko masno, da nije toliko začinjeno, da nije toliko ulja i tako dalje, zavisi kojeg. On kaže, ne, pa to godinama ja žurim na posao da bi odradio posao, ali sebe zapostavio. Jako loša je stvar što je sebe zapostavio, pošto on mora da spašava živote ostalih ljudi. Znači, to mu je funkcija, životna, mislim. I ti moraš da čuvaš sebe, kao što ja na mom poslu moram da čuvam sebe, da bi nekom sledećem tamo pomogao, znači njima više, posebno deci koja dođu. Ispostavilo se da je ta ishrana koju mi ubacujemo stvarno nesvesno, toliko masnoća, ujutro jedemo burek, jedemo prasetinu, svinjetinu, sve sa mesom, realno. U Srbiji je tako, evo, odete na jedan rođendan i ti kad pogledaš, ja kažem, malo negde salate. Ne, sirevi, pite, pitice, kulen, dobar, najbolji kulen, to se kod nas jede. Znači, masnoća je veliki problem za jetru, zato što ona mora da proizvodi jako puno žučne kiseline da bi tu masnoću razbila. U toj masnoći, između ostalo, pošto imamo organe za varenje, kao što su želudac, creva, žuč i jetra. Znači, tu u crevima se nalazi sve ono što mi konzumiramo. E, tu se vrši metilacija i tu se vrši razganavanje šta će jetra da uzme, da preradi, da odbaci otrove, a šta će da se odbaci preko ove žuči tankog creva, izbaci napolje ili preko bubrega. Znači, to su vrlo jednostavne stvari. Što više masnoće, sve se više muči jetra da to razgradi, da bi uzela potrebne vitamine, minerale što su nam potrebni. A kada to nemamo, onda imamo deficit i tu je odlično tlo što se tiče i masnoće i adrenalina, što luči kortizol, adrenalin, nadmorična žlezda usred stresa, odlična podloga za viruse. Znači, određeni virusi koji postoje, za koje mi i znamo i ne znamo, tek sad pre neki dan se zvanično reklo, da od 48. godine koji postoji Epstein-Barrov virus, sad je konačno otkriven i rečeno je da stvara ogromne probleme. Pa naravno da stvara, zato što ovaj... A čim se zove Epstein, to znači da je problem. On se hrani sa tim namirnicama, znači koji su u piletini, praktično, mesu, antibiotici, hormoni i tako dalje, i raste. Znači, što više raste,
On se hrani s tim, ispušta otrove, što ispušta otrove ide u centralni nervni sistem, odnosno nervima, i stvara ta zapalenja o čemu je Zmaj govorio. Ta zapalenja na neki način moraju da se reše, inače ostaje enigma nerešena. Znači, to mora da se ublaži i ta migrena i bolovi po celom telu, kao što su i fibromijalgija. Hvala ti, ti bar nešto obećavaš konkretno. I tako, mislim, ti bolovi mora da se shvati odakle počinje problem da bi se kasnije pristupilo, da bi se rešavalo, znači. Ajmo da pitam ovog čovjeka šta se dešava u muzici, šta se dešava u radosti, šta se dešava u zdravlju. Vremena, muzika, terapija, i to je terapija nas. To pričam. Nisim li vremena čak ni da pustimo tvoj spot, zato što je bilo i suviše zabavno i tebi. Bitno samo da kažem, 21. aprila će biti u SNP u Novom Sadu, 23. smo na trgu u Gornjem Milanovcu, a posle toga ima grada. Lepo kaži to još jedan put. 21. april. To je subota, nedelja. Mislim da je vikend, sigurno. Subota, petak. U Novom Sadu. Novi Sad, Srpsko narodno pozorište, i 23. je trg u Gornjem Milanovcu. A posle imaš gradova. Doći ćemo mi 21. Pa ima, hvala Bogu, mislim, trajamo, eto, uluzimo polako, po 40. godišnjicu praktično školi, još 2 godine nam treba. Aj, za 50 godina me zovite. Osim, jer ja idem inače na promocije, ti to znaš, i srećemo se. Doćemo mi 21. Koliko dane što sam bio na promociji, tu sličimo. Doćemo mi 21. E, tako su sad nastavili svi. Moj drugar, hoće Neverne bebe prave, IT na promociji. Hoće Vanja Bulić knjiga, IT na promociji. Hoće Srđan Marjanović, IT na promociji. Tako da, obišao sam promociju, sreo sam se sa drugarima koje ne vidim, eto, po 50 godina, recimo, pa kad se Srđan zagrli i Vanja, kažu, ovo je najlepši roker koji je, evo, pogledaj kakvi su ostali. Ništa, doći ću kod tebe da mi staviš ruku jednom pozadnji, jednom napred, pa da plačem lepo. I kod tebe... Prvo ćemo da dođu kod mene, pa ćemo da vidimo auru i da vidimo kakva si. E, onda ćemo da radimo tretman. Važi, a i Daša će dobiti. Ićemo na koncert. Ja vidim i kod tebe i kod tebe. Ićemo na koncert, moramo. Da, moramo da malo energije. Moramo, je. Malo energije i malo muzike kod tebe. Nisam samo išličao jednu muku. Dođi, Dašo. Ja sam 90. godina... Samo šta saslušajte, molim vas. Ajde, čujem. 90. godine ja dobijem... Kratko, molim te, zato što kraj je. Ali ne mogu da ispričam. Pa, ako ti je minut, možeš. Minut. Dobijem zadatak da za jedan novi film 90-ih, kada je bila katastrofa i muzika i sve ono što se dešavalo, napravim novi film, novi film se snima sa novom muzikom. I najvažnija od svih tih numera koje sam ja snimio, sam kući, svirao sam i bas i bubanj i sve, i snimim u katastrofalnom stanju, jer to je bio zadatak, zamislite, svilen konac. Znači, nemoj molim te da mi sviraš onako kotočak i nemoj molim te ono, nego daj malo tamo nekog fuza, jer taj svilen konac će se slušati na splavu, tako će da bude snimak, da prolazi duh Carevca pa će da kaže, Bože, šta je ovo? Bože, me oprosti. Ajde, živeli. Rikno mi je hard disk, naravno, i više nemamo toga. Hvala vam, bili ste mi divni gosti. I love you, ljudi. Poštovani gledalci, pratili ste 459. emisiju Šampanjac. Laku noć.